Mesna zajednica u Crepaji, umetnici iz Crepaje i Udruženje žena Vidovdan iz ovog mesta organizovali su u holu zgrade Doma kulture izložbu koja je otvorena povodom obeležavanja Velikogospojinskih dana. Ovim povodom razgovarali smo sa umetnicima koji su izložili svoje radove, ali i sa ženama iz Udruženja žena. Pa evo, prvi put radim na staklo. Želela sam da ovi gospodinski dani budu upečatljivi kao i svake godine i da budu obogaćeni sa što više raznih različitih tehnika i radova, pa smo mi iz udruženja se potrudile da nešto specijalno spremimo i za danas. To sam radila, kažem, na staklo, to je svaka flašica, odnosno svaka tegla je specifična, svaka je unikatna, svaki crtež je za sebe, odnosno sličica, da bude i ukrasno i korisno. Pa moj otac pokojni je radio u slobodno vreme, tako to između ostalog i kovane ograde i sve od gvožđa u suštini, pa sam ja nastavio tatinim stopama, jel? Pa to je onako neka, najviše tako cveće i to, ali ima i toga, imam kući još neki čeviluka i stalkovi za kišobrane, novine i to, ali to nisam doneo, više sam tako cveće. Među onima koji su izlagali, bilo je onih kojima je ovo bio prvi put. Pa ja uglavnom radim mrtvu prirodu i pejzaže, mada i portrete i ikone neke sam radila, ali to mi onako, ovo mi više leži. Radim tehnika, tempera, blok i to mi je zadovoljstvo i to mi je moja ljubav još iz detinjstva, ali nisam mogla da se ispoljim. Bilo je tu i porodice i deca i sve. Sad kad sam dobila svoje slobodno vreme, ja sam rešila da iskažem sebe preko slika. Prvi put sad izlažem, a ja se nadam da će biti u buduće i da će biti, imam kući dosta slika, a za sad evo ovo za početak. Počela sam prvo onako olovkom, tako sam u osnovnoj školi, pa zatim i u srednjoj školi počela olovkom, inače studiram, učim arhitekturu i onda onako šta. Ne znam, olovko možda za sad najbolje baratujem, što bi se rekla. Ovo mi je onako prvi put javno da iznosim svoje radove i onako baš sam super, ne znam šta kažem stvarno. Izložba će biti otvorena do 29. augusta, a organizatori su pozvali sve meštane opštine Kovačica da izložbu posete i pogledaju radove.